čekaj da se razjasnimo malo. Znači, on je tebe poljubio, šta? Pa ne baš. Znači, ti si njega poljubila. E, ne znam što smaraš toliko, bila sam pijena, ne sjećam se. Pa da, pa to je tebi izgor za sve. Znači, čekaj, ti si njega htjela da poljubiš. Nisam htjela, brate, lik je ogavan, realno. Htjela sam malo da džuskam, malo smarač. Pa da, dobro, sad ćemo mi da vidimo, Johnny mi je nabavio njegov broj, razumeš? Pa ćemo da vidimo ko je koga tu smarao. Ako je on moju ribu dirao, razumeš, to tako ne može da prođe. E, ne znam što uopšte praviš toliko frku po toga. Kako bre da ne pravim frku kada, e bre, moja riba se žvalavi pred celim punim klubom i mojim ortacima, bre, sa nekim bokijem, evo. Sad ćemo mi da vidimo. Ne javlja se, pička. Jao, pa ne, pa on sigurno zna šta ga čeka. Pederčina je. Halo, je to Boki? Gdje si, Boki? Pa naravno da ne znaš ko je, bre, mi se ne poznajemo, ali čuo sam... kako? Alo, bre, znaš ti, bre, s kim pričaš, bre, ima pola dorčula na gajbu da ti dovedem, bre, da te istrangijaju. E, pa, ne, bre, brate, ona je meni rekla da si ti nju smarao. Pa slušaj, bre, brate, ti treba samo njoj da se izviniš lepo i... Alo? Pustio mi pička, rekao mi da sam kreten što puštam da mi se riba pred očima brevata s nekim drugim likovim. Pa jesi kreten, mene neki napadaju, a ti ne možeš da štitiš. Čekaj, znači ja sam kreten zato što se ti vataš drugima po klubu, šta? Jesi kreten. Pa jesam, jel. Dvadeset, dvadeset pet, trideset, trideset pet, četrdeset, četrdeset pet, pedeset.